Dobro, fino. Dobro, aj Ja sam startaj, brate, upalio. fajn Si da gledao igram. Johna Wicka, onda njega gledaj. E, nisam, brate, ali neki Gledaj horor, ti. hoću. E, Alo, alo, braću, ja gle, sam... aj neko vidi da li radi stream, molim vas. Alo, aj tiše, molim vas, aj tiše, pričamo, brate, da se ne sjebemo u gnjevu. Dobro, ajde, samo pogledaj da li mi radi Da, stream. bukvalno, zamisli ono jedan Alo, znaš kako situacija se i mi se fleksa u deremo. mlačovo jednom loteriji? Oho, Inferno, može, ekstra. Ekstra za Jo, prigi. ne, Inferno, brate, sam i ražde. Ja sam ceo Čekaj, Inferno. alo, A čuj, nek ima neko ekstra deklajne. jedan. Alo, da znate, ja znam samo jednu mapu. Ja znam Ti i znaš ja istu znam jednu. dve, ja znam dva, ja znam Mirage i znam Dust 2. A Teodor ne zna ni Dust, on meni kaže da se nalazi kod nekog parkinga. Ne selite, bra. Ja sam igrao jedan šesticu, tipa sa 4 godine. Alo, vidite, molim vas, stream, da li radi dobio. Mrzi me, ono, bura. Što ti ne proveriš? Bukalo, ja i Matića, Ja i Matića, Paunović, mi, Steva i Teva. Šta igramo, šta igramo, u koju smo sve? Da vidite ove pegadate, bro. Ne, rej se, moj. Paunović, ja nisam, ja nisam AVP, ja uzimam M-ku i jak. E, ovu mapu znam zapravo. Alo, ja idem digal prva runda bez armora mid, brad. Nemoj, Ko prošli game? Nemoj. Ne, veruj mi, piti paju kako. Ne, veruj mu, šalj. E, ja mislim da ste vi lopkovi od mene, tako da ću ja da vas dovučem sa ono dježe. E, ja ću malo da bali hopa. Mi jeste istina te, bre. Alo, paja ima vol. E, reportamo si paju za VK. Nije jedan, brat. Debra, znači, FPS umire, brate, znači.